Izvolite, gospodine. Dajte mi najjače piće koje imate, hoću da se ubijem. Da biste umrli od pića, morali biste da popijete 70 kafe ili 30 apsinta ili 6 litara vode ili 85 šolja topa čokolade. Ali ja nemam toliko para. Onda ste došli na pogrešno mesto, gospodine. Pa gde onda mogu da se ubijem od pića? Ima par mesta gde je kafa jeftinija, ali ne bih smeo da reklamiram ta mesta jer ipak radim ovde. Šta ću ja onda sada? Jel ste probali da isečete vene? Zašto me to pitate? Pa to je jedan način da se ubijete. Zvaću policiju, bukvalno me maltretirate. Jel si probao da pucaš sebi u glavu? Molim vas, prestanite. A da se obesiš negde na granu? Gospodine, preklinjem vas. Hoćeš te da vidite od limuna? Može.